kad pratimo medije, kao da je na njima nešto važno. Možda se pitamo, gubimo li vreme. Recimo, da gledamo filmove. To je potpuno besmislica. Uopšte me ne zanima ko se s tim slaže, ako ne. Prosto je istina, su svi dobri snimaju, filmove već snimaju. To je ta reciklaža koja nas obuzima potpuno smisao svakog filma. A film nalazi, kao i muzika, svoje žrtve u ovim novima koji dolaze, koji možda i ne znaju šta im je da to što vide, da ne možda, nego sigurno ne znaju da to što vide nije prvi put emitovano, nego je reciklirano, malo promenjeno. Napravljeno da bude drugačije. Kad gledamo vesti, gledamo, ne čekajte da vidimo, umetnički program. Umetnički program je pa slično kao i za filmove, to je to, jel? Kako crna umetnost, umetnici su danas mogu da budu samo revolucionari umetnici koji bi doneli nešto novo, ali novo zaista, jel? A ovo inače, talent je ovaj ljudi bez ideja, dakle reciklažu ponovo. Ako se pogleda takozvani informativni program, bilo gde, bilo kuda, jel? On je još jezovitiji. Namerno neću da govorim o ovim stvarima kao što su TikTokovi, mreže i ostalo, pošto osim raznoraznih burgija koje mogu da oduzmu nekom pažnju, koji influencer i tako dalje, gde god pogledamo, vesti se u stvari probijaju, novosti i tako dalje. Mladi naravno ne znaju da priče koje su dobili, da su to političke priče koje su dobili njihovi dedovi, da su pažljivo gajani, da bi postali ovce kakve jesu. Vidimo da je sve to isto radilo i kod starih. I opet kažemo, te vesti se probijaju kako god okrenemo, pa onda ne znam, gledamo kanale, pa vamo namo, oni koji gledaju, oni koji ne gledaju, oni gledaju filmove, to jest gube vreme u životu, učeći stare lekcije kao da su se tek rodili, umesto da su ih roditelji poučili ili nešto slično tome. Pa šta je onda važno? Da li su što vesti važne? Nekome bi se činilo, kada bismo znali recimo neko buduće, da ako se ovo bude završilo sve loše, znači nuklearnim ratom, pogledajte kako od jedan put vesti više nisu važne, kao što nisu važni svi naši budući planovi. Recimo da vam neko najavi da će sutra na vas, na vaš grad, na vašu zemlju baciti nuklearni projektil. Bombit ću te, kaže on, a ti kažeš, velo, nemoj, molim te, nemoj, kaže, kasno, već smo već i krenuli. Kad je 99. Jel samo što 99. nije izgledalo da će doći do izgleda za katastrofu, kolaps svetske, planetarni. Bože, bože, kad sedim koliko godina govorimo o tome, da će se približiti ovo što dolazi, kako to nikada niko zapravo nije uzao za ozbiljno. Konzervativnost ljudske psihe je čudesna, tako ne žele da se promene, Pitanje je da li je tu Freud bio u pravu, da li je to svojstvo psihe ili je to svojstvo samo savremene psihe ili psihe u Grču, ali koja je psiha, pa da ne kažem duša, pa nije bila u Grču u životu, kao da je čitav život negdje gdje je ni Grč. Napor, ili kako bi Freud rekao napon, u odnosu u neko ravnotežno stanje, prirode, smrti, ne života, bolje reći. Dakle, već se pojavljaju, htjeli to mi ili ne, na ovim ili na onim kanalima, na ovim televizijama, u ovim ili u onim zemljama, one se pojavljaju i pojavljaju se neumitno, čak i kad neko želi da ih sakrije, one se pojavljaju. Neke vesti koje se ne pojavljuju, one se ne pojavljuju nigde ako se i ne pojavljuju, jel?
I ne kažem da nema vesti ovaj, koja bi se mogla pojaviti, ali pojavljuju se nigde, ali neka orkestrirana priča stiže odasvuda ovim. Tu su tu nešto razlike, ovaj, dakle, u domenu imperijalnog uticaja koji od uticajnih sila ovog sveta ste blizu, po čijim ste interesom, tako kod nas izgleda je to ova imperija koja je nama blizu, za nas opasna, pa je valjda i za svet opasna, jel, i tako dalje. Okrenemo, obrnemo, vesti stižu. Vesti ko vesti. Istinite. Ne jedna vest, nego jednoj stvari sto vesti, ovaj, pa onda preseći, prelomiti, analizirati i reći vest je stigla. Ovaj. Ta vest koja je navešćivanje bića nekakvog bića, bića događaja, recimo. Gde od velikog očekivanog događaja koji su svi želi da proglase jedinom događajem, vidimo da se u stvari dešava gomila malih događaja koji su, kako da kažem, kako bi onaj pevač rekao, highway to hell, ne, road to hell, highway to hell su ovi koji su tamo i pozvali. Kako god da okrenemo ovaj, u tom što imamo oko sebe, vidimo da ako bi one vesti bile ipak važne, a vesti stižu, hteli to mi ili ne, ili vesti nas stižu, hteli to mi ili ne, vidimo da su one takve da doista, ovaj, kao nikada ranije, verovatno nikada ranije toliko vesti nisu ni bile važne, ovaj, ne zna čovjek gde bi se zapravo deo, šta je tih vesti uopšte važno i da li su vesti važne. Dakle, mogli bi da ne budu važne, ali dokle god nema izvesnosti o nečem što može da ih učini nevažnim, one i dalje važe kao važne. Jel? Pa onda vidimo, ovaj, evo sedimo mirno svi u svojim kućama, uživamo, ovaj, provodimo prijatne ili manje prijatne trenutke, ovaj, u svojoj zameni za život, ovaj, prisustujući totalnom istrbljenju. Ne, nas se to u stvari ne tiče, pa mi smo to već, ovaj, kao preživeli, pa nas se ne tiče, mi smo na to navikli. Kao pravi idioti koji se drže filozofija use, nasi i poda, se nas uopšte ne zanima šta se dešava. Ni u trouglu, ne znam, Sudan, Eritreja, Etiopija, ni kod ovih naci Jevreja, ovaj, ne zanima nas više rat u Rusiji, niko, nemaju mesta u vestima, ovaj, svi su programi prešli na Izrael, ovaj. Međutim, tamo se dalje dešava ono što se dešava, drugim rečima, vesti nas fokusiraju na to da se dešava samo ono što one kažu da se one dešava, jel? I još nam kažu da ono što nije bilo u medijima, da se nije ni desilo. Ovaj. Drugim rečima, ako bismo posmatrali te sitne iskre koje predstavljaju vesti, možemo da kažemo da zapravo izvan njih i dalje potpuno mraku živimo. Ovaj. Vesti se uporno sakrivaju, iako vesti stižu nekako, jel? Ali pitanje je ko je to da ih čuje. Ovaj. Svakako da je idiot ovaj, oblika use, nase i podase, što je u prilike njegova definicija, kod ne reaguje na vesti, kao što ljudi ne reaguju ni na nove ideje. Ovaj. Aha, da, dobro, good for you, gotovo da smo postali kamerije. A ovo pričamo o tradiciji, o povratu tradicije i tako dalje. Evo, pravimo se i ovde ludi, ovaj, ovde nam spremaju novi 5. oktobar i opet će neke budale da idu sa nekim zlikovcima zajedno, ovaj, i u istu, da ih povuku za nos kao što su ih povukli 5. oktobra. I to nas se takođe ne tiče. Mi na tome ne komentarišemo. Bolje pričati o Izraelu. Sve emisije na televiziji
su u Izraelu i Palestini, nas uopšte to ne zanima, ni Rusija nas ne zanima, ni mi nas ne zanimamo. I ponovo osvajanje Srbije, kao da niko ništa ne može da učini, jel? Svi su tako pasivni, samo ih interesuje da nabiju što više u svoje sopstvene dupe, da nešto sačuvaju, misleći da se u dupe tu štedi. Dupe kloaka. I doista, vođenje računa samo o svome dupetu je stvarno nešto, baš nije za pohvalu, jel? Ali to nam je nekako stvarnost, jel? To vođenje računa o svom dupetu, jel? Pa kao normalno je, realno je, jel? I onda je sve normalno i realno, kao da je to zaista normalno i realno, kao što smo jedan put već rekli, nosi na sveter i kad nas nosi vetar ili reka, mi u reci mislimo da je reka ceo svet. Tako i ovo, kao da su vesti bitne. One stižu, ali nam ništa ne znače. Da, istrebljuju Palestince, a šta nas briga u stvari? Mislim, dedeče, možda je zanimljivo, možda vidim neku groznu scenu, možda... Možda vidite neku groznu scenu, ako vas to jedino zanima, ali uglavnom većina, kao što kažu ova takozvana istraživanja, kažu da im je prosek 4-5 sekundi po vesti, možda čak i manje, dakle pročita se naslov. Onda se misli sve što zna. To je od onih koji prate vesti, oni koji ne prate vesti su u tom pogledu manje... dezinformisani, ili bar ne znaju vesti. Ovi što znaju, oni znaju da ne znaju samo da ne znaju, inače misle da znaju, jel? A tako je dobro znati, jel? Pa onda kao u nekom naslednom, da kažemo, ili nekoj naslednoj mani, jel? Sve što ja mislim, to je istina. Svako od nas dođe i promisli sve lepo, pa onda zauzme stav i onda je to istina. Ne, naprotiv, to je iluzija ovog građanskog društva, kako neko odlučuje o sebi ili o svom interesu. Gotovo da više niko ne odlučuje o svom interesu, naveli smo ovaj generalni opšti primer koji je eklatantan za to da niko nije ničim dobru ne vodi računa, nego se pretvaramo prihvaćeni nošeni zapadnom rekom nego se pretvaramo u te atome, jel, i tako dalje, i još nam to ništa ne govori, sedimo, čekamo da, kako smo dakle ranije rekli, Godoa, jel, ili možda onu strašnu vest o tome da je sad već kasno, možda je već kasno uopšte. Možda uopšte ništa nije, možda se već sve unapred dogodilo. To je nešto slično kao sa sunčevom svetlošću. Ako bi bilo istina to što naučnici govore da svetlost doista putuje 300.000 km u sekundi, to znači da na 150 miliona km od sunca mi u stvari negde tačno 500 sekundi zapravo gledamo staro sunce. To jest, kad god pogledamo sunce, ono je već 500 sekundi dakle prilično vremena, skoro 8 minuta i više od 8 minuta je starost to sunce više. To što mi gledamo nije ono sada, to nije sunce sada, to je sunce od pre 8 minuta. Sunce je zato veoma zgodno, gledajući u njega mi gledamo u svoju prošlost, makar ga imali tek u vidu. I imajući ga tek u vidu, mi i dalje u stvari imamo u vidu tek samo tu prošlost, koja je zapravo, misleći običan čovek da je prošlost naprosto prošla, prošlost radi u stvarnosti, i prosto je čudo kako na duševnoj ravni ljudi ne nauče o tome ništa, tako svog života, jer go bace problem koji imaju kao kamen preko ramena, misleći, da, pa prošao je. Onda kad sve prođe, onda za mnogo čime se žali, duša boli, naravno,
jel, ali mi ipak i dalje bacamo kamen preko ramena, ovaj, i ne slušajući narodnu mudru za ono što izbacite na vrate, može da vam uđe kroz prozor, jel? I kao što vidimo, ni svoje lične istorije ništa ne naučimo, a i sledećih Hegela, ovaj, mogli bismo da kažemo, ovaj, da je i on video da, kaže, čovek obično ništa iz istorije ne nauči. Tako se njemu samom dogodilo. Vesti stižu, ali mi ništa ne naučimo. Pa i veliki Hegel, ako je primetio ovaj, da ljudi ništa ne nauče iz istorije, ni sam nije naučio ništa iz istorije. Recimo, kada Hegel piše svoju filozofiju istorije i pokazuje ovaj, tu nemačku superiornost u istorijskom kretanju, jel? Izgleda mu neko nije javio da je 7 godina ranije već završena Borodinska bitka, da su Kutuzovi ekipa upali u Pariz, ovaj, a kamali neku tužnu ovaj, Jenu ili Leipzig, ovaj, bivši slovenske gradove. Ovaj. I stigle su vesti o tome da su bivši, to, bivši slovenske gradovi, to nikome ništa nije značilo, ljudi imaju procenu situacije. Tu ništa ne može da se uradi, ili ja tu ništa ne mogu da uradim. O, stvarno, ti bih da uradiš sve. To je neka ideologija koja je došla još iz 70-ih i obično su me promovisali bivša voditeljka Duca Marković je ovaj, i opozicionarka i bivši opozicionar, a zapravo državni pevač Momčilo Bajagić, ovaj, inače dobar čovek, ali eto, to je bilo to. Budimo apolitični, jel? To budimo apolitični kada su promovisali, to znači je, nemoj da slušaš vesti, što ima da slušaš vesti? Vesti stižu, ali sve to nije važno, jel? Kao što je reč politika dobila potpuno pežurativno značenje kao uhlebljenje za lopove, jel? U odnosu na njih ovi kriminalci izgledaju skoro pošteno. Jel? To je prosto, ovaj... Ispostavlja se da, iako vesti stižu, mi ne reagujemo, iako nam se paradoksi neprekidno zbivaju jer ne slušamo te vesti, ove, mi na to ne reagujemo, mi reagujemo samo na, na neku atrakciju koja nam je već, ovaj, već ponuđena, jel? To čak nije ni naša želja, nego je više želja sistema. Danas bismo mogli da kažemo želja mašine, jel? Tako bi zvučalo. Međutim, ovaj, vesti stižu. Vesti stižu, ali ovo nisu vesti što ja vam govorim. Zato vam neću reći koje su vesti stigle. Ovaj. Ali vesti stižu. Ovaj. Nije dobro da saznate kasno za vesti, jer moglo bi da previše utiče na vas, vaš način života, vašu sebičnost, vašu lenjost, vaše niske planove o parama, prevarama i ostalom. Ovaj. Ne. Čak se mogu da se izvinim da kažem vaše, to je možda to ono uopšteno vi, ovaj, kako se govori, ali možemo da kažemo naša, jel? Uopšte ta obamrlost, oduzetost, ubačenost u nekakav brzi hod koji daje samo nekakvo trupkanje, jel? Dakle, da sam kriminalac je da imam 400 miliona dolara, ne bih mogao svaki dan da se zabavljam na ove filmske načine. Ovaj. Osim toga, čovjek od para postaje glup. On postaje glup zato što mu nije potrebno mnogo da razmišlja kada ima neku ovaploćenu moć. Tako bi Hegel rekao, gospodar je glup. Zato rob pobeđuje u istorijskoj bici ovaj, na kraju. Ali ispostavilo se da to možda i nije tako, barem sudeći po robovima koji, ovaj, evo, gledamo ih, pa recimo 120 poslednjih godina. Ovaj. Ko je to rob postao svestan samog sebe i uzeo da se bori za sobstvenu stvar, tako što je celog dana radio i repetitivni posao, bilo da je u pitanju kopanje, bilo da je u pitanju proveravanje, bilo da je u pitanju kompjuterska profesija kompjuterskog operatera,
Svaki repetitivni posao zaglupljuje, jer on traži jednu vrstu pažnje, onog hipokemenon, onog Dekartovog ja koja mora moći pratiti sve moje predstave, okupira nas i mi zapravo drugi sadržaj ne možemo da pratimo, nešto slično vozačima koji vole da imaju društvo, to jest drugo prisustvo u istom automobilu, a koji zapravo, ma koliko pričali o automobilu, nisu sposobni zapravo da se koncentrišu ni nešto drugo nego na vožnju, jer bi bez te koncentracije nastradali, a oni koji izgube tu koncentraciju onda i nastradaju, te njima više vesti ne stižu. Zato što su tražili vesti po telefonu, slušali, ili se previše koncentrisali na razgovor, dok su se osjećali fenomenalno u svojoj lakoći postojanja, što bi rekao Kundera, zapravo se pokazalo da se skrenulo s puta, da nisu tu pomogli ni svetla, ni sirene, ni upozorenja, pa čak ni ono prisustvo suvozača sa kojim zapravo i ne razgovara vozač, nego tek nešto mota, nešto nevažno da bi održao svoju koncentraciju, jer je više ili manje umoran, jer je razmažen, jer je takav kakav je ili bilo šta već. Naravno, ne slušajući vesti, što je i bolje ukoliko vozi, da ih i ne sluša, nego da gleda oko vožnje, jer evo, ginu, vrate, i ovi koji voze 250 u suprotnom smeru, jedan put će poginuti na tom, na takvom mestu i na nekom sličnom mestu, i to je slučaj kao sa dilerima gudre, 100 puta ili 1000 puta prođeš, a onda padneš, a onda si na nizbrdici, a kad si na nizbrdici, onda ćeš morati mnogo ponosa sobstvenog i ličnosti da pojedeš, da bi se posle priključio upravo onome gde nisi hteo da budeš i postao upravo onakav kakav nisi želeo da budeš, odvratni silnik, ubica, lopov, prevarant i tako dalje. Zaradit ćeš svoje milione, družit ćeš se sa istim govnima kakav si ti. I vesti ti neće stizati, zato što ćeš ti misliti da si ti vest i da si ti jedina vest na ovom svetu i da samo što ne poljubiš Boga u dupe, jel, koliko si veliki, a dok su svi ostali niski i uživaš u sobstvenom smradu, mišljući da je to neki božanski miomiris, kupuješ parfeme najskuplje na svetu, piješ francusko vino od 3 deci kao Čeda Jovanović za 5000 evra ili 3000 evra ili koliko, u svakom slučaju pitanje je jednocifren broj 1000 evra. I vesti ti naravno ne stižu i onda te nešto počisti i onda kažeš čekaj da vidim ja u stvari šta se to dešava oko mene. Da li se dešava u stvari i što sam li nešto propustio, jel? To se mnogima dešava, dešava se čak i dobrim ljudima koji misle da su nešto završili u životu i onda isključe mikrofone iz svoje glave koji su potpuno prirodni, ne neki policijski, jel? I ne gledaju više oko sebe, ne slušaju nikoga, nikakve ljude, ni bilo šta. I uklapaju se u reku onih svih među nama koji uopšte nikoga ne slušaju, nego misle samo da je istina ono što oni misle i da ne ima druge istine, jer oni kad misle to, niko drugi ne misli nego oni. Jel, a račun se pokazuje kao i uvek pogrešan. I kao što smo evocirali jednu gospođu ranije, koja je objašnjavala ljudima zašto ne valja da se laže, šta je tu pogrešno. Tako i ovo, ispostavlja se da su ti projekti u životu zapravo nešto što treba na kraju da nam ukine te mikrofone i da mi budemo prosto neko ko je gluv. Gluv, slep, nem i kljast. I zapravo, faktički, savremeni građan bi mogao tako da se uzme, bez obzira da li koliko vremena ima pred sobom, bilo da je mlad, bilo da je star, uglavnom su svi gluvi, ne slušaju roditelje, ne slušaju prijatelje, ne slušaju ljude koji im nešto govore, ne vrše sami analizu svojih postupaka, nego uvek misle da je istina ono što oni govore. I takva praksa nas čini beskreno povredljivima. Zato može svako da nas povredi, zato može svako da nas napadne, zato se osjećamo ugroženim od svakoga,
Zato nam nije ni u zemlji bolje, jer nismo naprosto bolji. Onda kada nam je bolje, mi mislimo da to nešto nije normalno, da je nekome sigurno još bolje, polazeći od svoje sopstvene pokvarenosti, da kad bismo se mi nalazili na takvom istom mestu, da bismo to isto radili, i logiciziramo tako prema svom karakteru, umesto da slušamo vesti koje stižu. Vesti stižu, a vi ne slušate. I kad vam budu stigle vesti, bit će vam kasno. A preživeće oni koji budu znali šta je to što stiže. Kakvo to biće vesti navešćaju. Zato, voj da slušate vesti i da o njima razmišljate čak i kad ih ne slušate, nego da slušate sebe. Zaljubljene u sebe. To vam je najgori savjetnik. Pozdrav.